Kako bi moglo da izgleda televizijski program u Srbiji u narednih 8 godina, mogli bismo da saznamo već ove nedelje. Od sutra počinju javni razgovori sa podnosiocima prijava na konkurs za dodelu nacionalnih frekvencija. Za 4 nacionalne televizije takmiči se ukupno 14 emitera. Kako će izgledati ovi razgovori? Kako bi mogla da izgleda srpska medijska scena u narednim godinama? Šta će se promeniti i zašto je u stvari bitna nacionalna frekvencija u doba digitalizacije? Sve to pitamo o Višnju Aranđelović, članicu Saveta REM-a, koja je moja gošća. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dakle, pa šta je to što ćete vrednovati od sutra? Dakle, od sutra krećete da slušate svih ovih 14 emitera, oni će iznositi svoje elaborate i šta je to što bi mogao da bude plus i da prevagne u ovoj borbi? Pa dobro, da, sutra počinju razgovori, nećemo ove nedelje saznati kome idu dozvole, zato što naredne nedelje treba da obiđemo studija, da vidimo sa čime to televizije raspolažu, kakva je njihova infrastruktura i tek one tamo, dakle, za 2 nedelje mogla bi se znati odluka. Ja sada ne bih ovdje da to izgleda da ja vama telefoniram dan uoči razgovora pa da kažem šta je to što ću ja vrednovati, ali naravno gledat ću sve i programe i elaborate i čime raspolažu televizije, ali zaista mislim da će nešto da se iskristališe u mojoj glavi tek nakon tih razgovora sa kandidatima. Da, kažete da morate da vidite i ono čime raspolažu televizije. Znamo da od ovih 14 kandidata postoji jedna televizija koja ni ne radi, to je takozvani neki mađarski emiter. Jel to znači da je on ima početnu lošiju poziciju ili ne? Dakle, i to je moguće. Ne, svi imaju jednaku poziciju i svi zna se odakle kreću, a što se tiče televizije 2, ona nema studio, ali po zakonu, tako je zakon odredio, ukoliko dobije dozvolu, za mesec dana bi morala da napravi studio i sve što je neophodno. Da, spomenuli ste zakon, svi znamo i evo poslednjih možda mesec dana ili možda čak i više, često se navodi taj zakon koji govori o tome na šta su sve nacionalni emiteri obavezni, odnosno šta ih taj zakon obavezuje, međutim u praksi imamo potpuno suprotno. I kako sada prevazići činjenicu da sada kada svi budu iznosili svoje elaborate, oni će iznositi nešto što je idealan scenario, a onda u praksi ne imamo to? Ko je odgovoran za to? Pa prvo, evo, ja moram da kažem da ove televizije nisu juče dobile dozvolu, one su dobile još 2006. godine, a pravilnik koji govori o kvalitetu programa, dakle 20% ukupno naučnog, kulturnog, dečijeg programa dokumentarnog, to je pravilnik koji je donet značajno kasnije, mislim 2016. godine, i on se nije mogao primjenjivati na televizije koje su dobile 10 godina ranije dozvole. Tako da REM, ono što je mogao da radi, Savet REM-a je mogao da ih upozorava na činjenicu da bi oni u svom programu morali da imaju više tog, da kažem, kvalitetnog programa. A ja sam jedna samo od članova REM-a i ja ne mogu ništa da obećam, ali naravno ono što je, na što mogu da utičem, a to je da REM i rad REM-a bude mnogo prisutniji u javnosti nego što je to bio ranije. Jel svako od vas ima mogućnost samostalnog donošenja odluke? Znamo kakav je imidž REM-a u srpskoj javnosti i koliko se njihov rad politizuje, pre svega zbog istupa čelnih ljudi REM-a. Mi smo samostalni u odlučivanju, evo, iako ja se susrećem sa brojnim ljudima koji već znaju kome će dozvole otići, ja zaista to ne znam, nisam odlučila, tako da verujem da je svako 9 članova apsolutno može samostalno da odlučuje i da ne trpimo nikakve pritiske. Nemate nikakve političke pritiske? Ja zaista nikakav politički, mogu samo u svoje ime da pričam, apsolutno nikakav politički pritisak od kada smo raspisali i mnogo ranije, evo ja sam u REM-u od marta 2020. godine, nisam se susrela sa takvom situacijom.
Da, dakle, ono što se takođe navodi ovde, to je da li će, pošto je, sada postoje 4 komercijalne nacionalne televizije, ukoliko izuzmemo javni servis, odnosno RTS, znamo da je nekada postojalo 5 frekvencija i dosta se spekulisalo poslednjih meseci o tome da li će biti dodeljena i ta 5. I da li će postojećim emiterima, odnosno postojećim vlasnicima, odnosno nacionalne frekvencije, da li će im biti oduzeta. Samo da to kažemo da ovde nema oduzimanja već... Da, oni su dobili 2006. dozvolu. Kada je isteklo 8 godina, zakon je dozvoljavao da se produži automatski na 8 godina i sada je došlo vreme da se raspiše novi konkurs. Svima dozvole ističu 4. avgusta. Tako da, do tada mi moramo da izaberemo 4 nova, stara ili nova stara emitera, a što se tiče 5. ja zaista ne znam, mislim da je stvarno to pitanje za emisijnu tehniku i vezu za stručnjake njihove, zbog čega je 4, a ne 5 i zbog čega u vreme digitalizacije mi govorimo o 4 i 5, a ne o više televizija, jer stvarno sada imamo neki paradoks da nakon digitalizacije imamo manje kanala nego što smo imali kada je signal bio analogni. Da, to je sada pitanje i dakle značaj je u stvari nacionalna frekvencija se ovde poistovećuje i sa političkom moći. Dakle, to je nešto o čemu se takođe dosta spekuliše. Međutim, s jedne strane imamo to što zakon predviđa i raspolaže i imamo to nepoštovanje istog. Dakle, evo vi ste govorili o tom pravilniku, o postotku koliko bi svaka televizija trebalo kog programa da emituje i ja imam ovde sada izveštaj iz 2017. gde kažu samo, dakle, tokom prethodne godine televizije su prekršile više od 12.000 puta. Znamo da je konkretno Happy televizija dobila te 2007. godine zajedno sa Košava i Happy da su one delile frekvenciju. Dakle, čini se, a sad mi vi recite, ko je taj koji bi to trebalo da ispravi? Čini se da televizije kada dobiju nacionalnu frekvenciju, da one mogu sa njom da rade bilo šta. Jedino što je krajnji domet REM-a bude izrečena neka opomena ili konstatovano da je neko prekršio. To brojku koju ste vi pročitali, ona se odnosi na prekršaje koji se tiču oglašavanja. To je nešto drugo od onoga što kada govorimo upozorenje, kada izričemo upozorenje i opomenu i druge mere koje se odnose na oduzimanje dozvole kao neke najteže kazne ili na stopiramo program na određeno vreme. Tako da REM je taj koji treba da reguliše, odnosno savet REM-a i mi zaista imamo, ja mislim da mi imamo moć da uredimo i da možemo, eto da za početak da se držimo nekih profesionalnih standarda, da utičemo zapravo da se televizije pridržavaju nekih profesionalnih standarda. A ste to radili? Pa ja mogu stvarno zaista samo u svoje ime da pričam. Koje su vaše mogućnosti kao članice REM-a? Dakle, šta je to što vi možete, ukoliko je to, dakle, kao i svako od nas? Pa možemo da ukažemo na neki prekršaj, recimo, da onda sa službama, da službe to razmatraju. Možemo da, eto, utičemo na ostale članove sa nekom dobrom argumentacijom da se kazni neki od prekršaja. Da. Dakle, i kada će Srbija, to jest kada će gledalci imati, dakle, do 4. augusta je neophodno da se ovaj proces završi, ili mislite da će pre toga da se zna? Pa ja mislim da će do kraja jula se znati. Da, pa hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili moja sagovornica. Hvala vama. Da, vidjet ćemo kako će izgledati medijska scena u narednih 8 godina.